Deca su bila zaista divna zato što su bila otvorena za saradnju, vrlo radoznala i posebno mu je oduševilo što toliko njih učestvuje u takmičenju književna značka, tako da znači da deca čitaju. Te je tu veliki rad, očigledno njihovih pedagoga, vaspitača, učitelja i čestitam im na tome. A ja sam želela da im prenesem moje viđenje književnosti, uopšte posla kojim se bavim jednom i drugim, pošto sam ja i veterinar, te nadam se da sam i njih bar malo inspirisala za dalje njihove poduhvate. Poslednje sam objavila za Zrenjaninsku biblioteku u okviru pesničke štafete knjigu koja se zove Zvali su me, to su avanture jednog mačka, viđenje, kritičko viđenje sveta očima mačke, pošto on ima svašta da zameri nama ljudima i malo nam se podsmeva. A sledeće pripremam knjigu koju sad još uvek tačno ne znam naslov. Malo će se baviti superherojima, ali malo i raznim drugim temama od ekologije preko vršnjačkog nasilja do snalaženja s roditeljima, sa prijateljima, tako da nadam se aktuelna knjiga za dečake i devojčice.